Vaša nagrada je unutra ovog cefa. Okay. Unutra? Šta ako je tamo nešto gadno? Zašto bismo vam verovali? Tako je. Možda su tamo ljute paprike. Ili limun. Ne verujete mi? U redu, pokazat ću vam šta je unutra. Eto, gledajte. Jao. Ima puno novca. Mogu da kupim šta god poželim. Biću najbogatija osoba na svetu. Moram da pobedim. Pobedit će onaj ko napravi najbolji crtež. Momci, sredit ću vas. To ćemo još vidjeti. Da, ja ću da pobedim, vidjet ćete. Nagrada je već moja. Ne smemo dozvoliti da Jess pobedi. Znam šta će mi sigurno pomoći. Ako ukradem pare, neću morati ništa ni da crtam. Evo ih moje parice. Hej, gubi se odavde. Znači, kradeš posred dana? Kako te nije sramota?